A šta je sada ispod poklopaca? Hajde da vidimo. Ko je prvi? Otvaraj. To je čarobni štapić. Cool. Wow, još i sjaj, nevjerovatno. Hajde, probaj da dočaraš nešto. Wow, napravila sam čokoladu, vidi. Dobro, a šta imam ja? Wow, i ja imam štapić, ali moj je pravi. Zašto se ništa ne dešava? Gde je moja magija? Hajde! O, eto ga. Nešto se desilo i... O, ne. Ne, nisam ovo planirala. To su samo naočare. Baš si bezobrazna. Što? Sad ću stvoriti još nešto. O, da? Tu je gomila čokoladica. Poješću svako od njih. Blago meni. Joj, hoću ja da probam nešto. Možda ću ipak uspeti da stvorim nešto. Bolje da sklonim štapić što dalje. O, ne, opet nije uspelo. Sad imam brkove. Šta? Zar su pravi? Tako si smešna. Ne, to uopšte nije smešno. Imam ideju. Šta si uradila? Moje uši. Sad si ti smešna. Jel tako? Onda eto ti. O ne, zašto sam zelena? Tako me nerviraš. Eto ti, nemaš više čokolade. I još ćeš biti stara. Tako ti treba. Kako to? Dosta mi je. Daj mi taj štapić. Eto ti. Šta? Jesam ja kuvar? Šta si uradila, Suzy? Odmah to ispravi, vrati mi štapić. Daj mi, slomit ćeš ga. Eto, jesam rekla. Sve se vratilo kako je bilo. Odlično, sad sam ponovo lepa. Jo, ali slomila si moj štapić. Eto ti drugi deo. A ja ću stvoriti sebi još nešto slatko. Kako se to desilo? Sad je sve pošteno. Pa dobro, poješću barem to. Nije loše. Da. Wow, to je ogromno jaje. Cool. Pitam se šta je unutra. Okej, saznaću kasnije. Susan, počni ti. Super! Jo, ne mogu da zagrizem, jaje je tako tvrdo. Šta da radim? Okej, uzet ću čekić. Moja ruka. Udarit ću nekoliko puta. Stvari, čekajte. Samo ću ispustiti jaje. Da, razbilo se. Wow! A unutra je puno bombona. Blago meni. Sad imam mnogo čokolade i mnogo bombona. Blago meni. Ovo je jako ukusno. Imam ideju. Sad ću skupiti sve bombone unutra. Tako je. A sad ću ih jesti jedna po jednu. Bella, što radiš? Jaje puca. Ko je unutra? Kako slatko unutra. Labubu. Tako si sladak. Ćao, ja sam tvoja mama. A ovo je tvoja tetka Susan. Vidi, ona te časti čokoladom. Jo, šta s tobom? On je živ i strašan. Pogledaj, ruši sve okolo. Ne, moja čokolada. On ju je pojeo. Ali to je moje. Kako si bezobrazan. Bella, moramo pobeći od njega. Vija nas. Pomoć. Susan, daj mi čokoladno jaje. Sad ću prosuti bombone i uhvatiti Labubu. Uspelo je. Sad ga stavljamo u ranac. Jau, koliko je jak. Šta sad da radim sa njim? Neću dugo izdržati. Kutija, tačno. Brzo zatvori. Hajde da stavimo još i selotejp.
Da. I još ćemo ga vezati lancem, da. I zaključati da sigurno ne pobegne. Kako je strašno. Odlično. Rešili smo ga se. Svaka nam čast. Oho, to je sef. Zanimljivo, šta li unutra? Jane, hajde da otvorimo moj sef. Nešto neće. Hajde, bre. Jao, šta da radim? Kako da to otvorim? O, šnala. Da, hajde da probamo s njom. Jane, skloni se od mog sefa. Nemoj da mi smetaš. Dobro, onda ću ja otvoriti moj sef. Šta nije u redu? Aha, pa to je čokolada. Cool. Hajde da vidimo šta je unutra. Baš me zanima šta je tamo. Melissa, pogledaj. Unutra su bombone, zamisli. Aha, super. Ali ja sam još uvek zauzeta. Eto, moja šnala se savila. Ali nije otvorila sef. Šta još da smislim? Tačno. Imam ovo. Sad ću slomiti taj sef. Hajde. To je baš smešno. Dobro, dok je Melissa tako zauzeta sefom, ja ću probati bombone iz svog sefa. Prvo treba slomiti sef. Da, uspelo. Sad su sve bombone moje. O, da. Prelepo. Ovo je jako ukusno. Pravi užitak. Tako sam srećna. Hajde! Nije uspelo? Ništa ne pomaže? Onda mi ostaje samo jedno. Dinamit. Biće mala eksplozija. Uspelo je? Šta? Ne, sef se nije otvorio. Kako to moguće? Šta da radim? Jane, ne smetaj mi. Ne želim više da otvaram taj sef. Šta je ovdje? Pa to je šifra. Sad ću da probam. Uspelo je. A šta je unutra? Ovo liči na neko ljubavno pismo. Od koga je? Šta? Lopov mi je sve ukrao. Sada nemam ništa. Melissa, uzmi moje bombone. Nemoj da plačeš. Hvala. Ovog puta imate kontrolere. A gde je konzola? Hajde da saznamo ko ima čokoladni uređaj. Izgleda da Jane ima pravi. Wow! To je daljinski za upravljanje sportskim autom. Kako cool! To je stvarno moćno. Kakva brzina! Jennifer, a sad nam ti pokaži šta tvoj kontroler može. Ja imam cool auto, super! Hajde da se trkamo! Ne, dugme mi je otpalo. Probat ću ga. Ukusno. Znači, moj uređaj je čokoladni. Cool. To mi se sviđa. Da. Oduševljena sam. Konačno sam dobila nešto čokoladno. Zadovoljna sam. Čekajte, možda je i auto čokoladni. Ostavlja čokoladne tragove. Sad ću da ga probam. Hajde. Nešto neće. Dobro, udarit ću ga o sto. Hajde. Da, odlično mi ide. Uspela sam. Sad ću probati. Čokolada se topi u ustima. Jennifer, blago tebi, imaš sreće. Jane, a šta ćeš ti raditi sa svojom igračkom? Zamenila je kontrolere. Jennifer, pazi. Ups. To nije bilo lepo. Jennifer, ti sigurno neće oprostiti to. Jel tako? Dobro. Sad ću razbiti tvoj auto. Eto. Hajde, skidajte to, klopce. Wow! Torbica sa različitom kozmetikom. Izgleda da Tracy ima pravu kozmetiku.
A Vivian je opet dobila čokoladnu. To će sigurno biti ukusno. Kakav miris, jedva čekam da probam. O, da! Čokolada je preukusna. Pitam se, da li ću moći da našminkam usne ovim karminom? Oho! Kako velike čokoladne usne imam! Zanimljivo! Tracy, šta misliš? Kako ti se sviđa? Meni se sviđa što se ove usne mogu i pojesti. Prelepo? Ovdje je još i čokoladna paleta. Sad ću je otvoriti i probati. Baš je ukusna. Oduševljena sam. Ova kozmetika nije samo ukusna, nego i lepa. Ako želite čokoladni make-up, onda Vivian može da vam ga sredi. Pogledajte, ona čak ima i flašicu parfema od čokolade. To je cool. Dobro, hajde da vidimo šta ima Tracy. Vrlo rado. Sad ću da probam svoj karmin. Fuj, o ne. O, nije čokoladni užas. Pojela si pravi karmin, jako smiješno. Okej, onda hajde da vidimo moju paletu. Wow, kako lepa. Došla mi ideja. Vivian, hajde da te lepo našminkam. Hoćeš? Hajde. Pitam se, kakav make-up će Tracy uraditi Vivian? Za sada izgleda previše jako. Ona će sigurno biti u šoku od svog izgleda. Tracy, da li ti sigurno umeš da koristiš ovu šminku? Jesi završila? Jedva čekam da vidim kako izgleda. Gotovo, može da se pogledaš. Sad ću. Što? Mamice! Kakav osi čudovište napravilo od mene. Izgledam užasno. Tracy, jako sam ljuta na tebe. Gotovo, pazi se. Sad ću da ti se osvetim. Uzet ću veći sunđer i sipati Nutellu na njega. Tako je. Tracy, hajde da ti napravim lepke. Izvoli, eto ti. Šta si uradila sa mnom? O ne, moje lice je svo u čokoladi. Ej, prestani da me slikaš, dosta. Wow, kakva lepotica. Samo pogledaj. I kod mene lepotica, samo čokoladna. Jedva čekam da je probam. O, da, čokolada je prelepa. A šta je unutra? Wow, unutra iznenađenje. Sviđa mi se to. Ja obožavam bombone. O, tamo ima još puno bombona. Treba sve da ih izvadim. Jao, kako mnogo. Ali prvo ću pojesti čokoladu. O, da, obožavam mlečnu čokoladu. To je najlepša hrana na svetu. Ekstra. Juj, i tvoj jednorog je prelep. Dođi ovamo, sad ću da te pomazim. Pomoć, to je čudovište. Svaka čast, dobro si uplašio Vivian. Više neće da dira tuđe igračke. A šta je to bilo? Možda sam sanjala to? Da, verovatno. Sanjala? Eto ti. Ne, ipak je to bilo stvarno. Vivian, tako si smešna. Daj mi to čudovište. Naučit ću ja vas pameti. Prestani. Šta si uradila? Pocepala si moju igračku. Upsa, baš nezgodno ispalo. Hej, Melisa, vidi. Glava je još uvek cijela. Pa ili skoro cijela. Ne plaći, molim te. Jao, šta da radim? Bolje da sklonim to. Wow, čokoladice. Ja sam dobila žvake. Huba buba, to je ekstra. Dakle, ko će da počne? Ti ili ja? Ja sam prva. Da. Dakle, otvaram. Kakav miris. Neverovatno. Sad ću probati malo.
O, da. Žvaćem. Treba pojesti svu žvaku, a zatim napraviti balon. Gledajte! Wow, kako veliki! Cool! Dobro, idemo dalje. Imam još puno žvake. Čekajte, pocepala se. A sad ću da popravim sve. Nešto neće. Imam ideju. Sad ću uraditi nešto jako zanimljivo. Sad čekajte malo. Uzet ću nekoliko traka. I isplesti sve zajedno. Eto. Napravila sam ovakav pleteni tepih. Baš je super, jel da? Jeste! A sad ću da ga pojedem. Ovako je žvaka još ukusnija. A sada balon i zabavno nastavit ću da jedem. O, da. Dobro, sad ja imam čokoladu i jako sam zadovoljna. Imam ideju. Hoću da izgradim kuću. Pažljivo. Aha, a sad ću da nastavim. Drugi sprat. Samo da ne padne. I ostalo napraviti treći sprat. Da, uspela sam. Evelyn, pogledaj, uspela sam. Nije loše, ali bolje vidim i balon. Vidi kako je veliki. Wow, cool. Čekaj, stani. Moja kuća, ne. Uništit ćeš je. Nemoj, molim te. Ne. Sve si srušila. Zašto? To je tužno. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Pojedi čokoladu. Dobro, svakako je čokolada moja. Baš je ukusna. Da. Dobro, popravilo bi se raspoloženje.